Dobroveče, Ćirilica. Kad ćemo ponovo odigrati veliku rolu u svetskoj politici? Pa zato što mi volimo da ložimo. Zato upravo da bi rekli, evo, Moskva nas pritišće. Niko zvanično iz Moskve nije rekao da zvanična Rusija ima bilo šta protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Ali su nam također rekli... Ali zvanično rečeno da bi ulazak u NATO bio katastrofa. Ne bi bio katastrofa, ali bi povuko... A ko je to rekao? To sami pričamo da nam neko ne da. Čekaj, Boško. Ne, ima, recimo, general Ivašov je rekao katastrofa. Dobro, Ivašov je penzionisani general. Ali jasno je da bi ulazak Srbije na neki način imao reperkusije po vojnu poziciju Srbije u odnosu na Rusiju. I normalno da oni u tebi onda gledaju eventualnog protivnika. Pa ušao si u protivnički blok vojni. Šta hoćeš? To je, pazi, jedna perverzna situacija. Ajde da pretpostavimo da izbije neki konflikt. Mariću, taj konflikt bi došao i do periferije koja se zove Balkan. Između koga konflikt? Pa između istoka i zapada, recimo. Ko je istoka, ko je zapada? Rusija i NATO. Rusija i NATO, recimo. Ali ti misliš da NATO možda ratuje sa Rusijom u Evropi? Ne, govorim o onaj potekozani neki posrednički rat, recimo, konvencionalni, naravno ne nuklearni. Ma koji konvencionalni rat? Boško, daj se urazumi. NATO nema kapacitete da ratuje sa Rusijom u Evropi. Ti si govorio od Marića. Stani da ja kažem. Evo Marić, Marić ne zna geografiju. On je mislio da se Srbija nalazi na zapadu. A oni kažu ne. Tako je, Marić. Mi sa ovom pozicijom bi tada bili meta i zapada koji bi sprečavao istok da dođe ovde i istoka koji bi sprečavao zapad. Dakle, mi smo dvostruka meta tada. Ali što bi dolazili... Ali čekaj, a zašto bi dolazili u Srbiju? Ali ako pretpostavim... A ja ne znam što bi dolazili u Srbiju kad Srbi beže iz Srbije. Šta bi dolazili? Druga je stvar. Druga je stvar Gruzija. Ona je njima direktno... Direktno komšija, granica. Ali ako se stvar zaoštri, onda može da dođe i do Srbije. A šta će dolaziti jedni i drugi ovdje? Amerikanci su ovako već... Zato što je Srbija mnogo važna, zato što je vidjeli u regionu, zato što je strateška pozicija... Koja strateška pozicija? Kuće na putu, sve ono što znamo. Pa nemoj mi Cvića iz prošlog veka. To nema veze sa modernom geostrategijom. Mi promenili lokaciju u Srbiji. Boško, Vardarsko-Moravska dolina u savremenom ratu se preskače. Srbija u vojno-strateškom pogledu nema nikakvu ulogu. Za Zapad, i Zapad ima baze u Rumuniji i Bugarskoj. Šta ćemo više? Pa što se onda Rusi bune da uđemo u NATO, ako nema nikakvu stratešku vrednost? Zato jednostavno više politički nego vojno. Mi smo za njih vojno beznačajan prostor. Za Rusiju smo vojno beznačajan. A Amerikancima to je jednostavno čisto da popune sivu zonu, da imaju sve ispeglane. Ništa mi ne značimo u vojno-strateškom pogledu. Ta pozicija koju su nekad ratni planovi bivše Kraljevine Jugoslavije, R-40 i R-41, prodor Wehrmachta, Vardarsko-Moravskom dolinom, pa ljudi moji, to se u savremenom ratu preskače vertikalnim manevrom na par stotina kilometra. Ma znam ja, sad možemo pričamo i planu u CM1 i CM2, Kneževine Srbije. Boško, pa to je to. Da li si ti, Mariću, vidio jedan vic u... koji se priča među nama, među narodom, gde nema Rus, Amerikanac i Srbin. I Srbi pobedi u svakom vicu. A kako mi, koji pobeđujemo u toliko viceva, nikako u stvarnosti da ih pobedi? Da, evo da se predamo. Ne. Ja predlažem da Skupština Srbije donese jednu rezoluciju, mogu čak i da upišu u to ustav, da Srbija više nije siromašna, nego bogata zemlja. Jel bi to pomoglo? Skupšić, Panoviću, ti si socijal. Da proglasimo svoj bogata zemlja, nismo siromašni. Napišemo ustavu. Mi nismo... Što da ne? Skupština donese to. Pa prvo, mi nismo toliko siromašna zemlja. Da ne bi bili bogati. Drugo, malo treba... Ne postoji ta Srbija koja nije dovoljno mala da ne bi bila velika. Treba posmatrati stvari malo iz perspektive drugih ljudi, naših komšija. Mi smo imali juče ovaj sastanak jednog načelnika... regiona, mer... Ja sam gledao te lokalne gradonačelnike, osjećaju se ponovo u Beogradu ko nekad. Bandić je rekao da je Beograd kao jedna divna devojka koja treba suda, da je sve lepo. Znači, Beograd je... To nijedan Srbi nije tako lepo za Beograd. Ali, mislim, to je isto jedna vrsta, da kažemo, nekog ponižavanja Srbije od nas sami. Znači, Srbija ima jako lepih i detalja i momenata, nije ona toliko tragična kao što mi uvek mislimo, ali zaista ono što je bitno, to je što se zaista pravi jedna vrsta konfuzije od strane ovog režima koji ne ume da uskladi, on ima neku politiku
koja je možda razumljiva njihovim tim, ne znam, spin doktorima i to, ali koja tako pravi konfuziju među običnim građanima, razumete? Jer vi ne možete u ovom trenutku... Stalno nas uđuju, ko da ludi nismo dovoljno. Ne možeš, Marić, u ovom trenutku govoriti da neko sa zapada ne prašta ništa, da kreću osvete, zavere, a onda u tom trenutku potpisuješ sa NATO-om nešto, pa ne umeš to da objasniš građanima, pa onda mi iz medija moramo da razjašnjavamo šta je to bilo, razumete? Znači, jednostavno, politika je vrlo konfuzna koja se vodi i to stvara veliki problem u Srbiji. Evo nedostatak, da se vratimo na kreiranje spoljne politike. Kada je posljednji put srpski parlament raspravljao o spoljnoj politici. U međuvremenu se svašta dogodilo u svetu. Dakle, ti bi morao sada da se prepozicioniraš, da se uskladiš sa nekim novim događajima. Veoma važnim. Ima li te debate u Skupštini? Nema. A radi se o spoljnoj politici. O izuzetno nečemu što je važno za ovu zemlju. Ja se slažem da nema debate. Od 2007. kad je usvojena rezolucija o neutralnosti, od 2007. evo ja ne pamtim neku ozbiljnu debatu i nešto je bilo oko zakona o spoljnim poslovima, ministarstvu. A ko će da o tome debatuje? Pa ovi geniji koje smo mi sami izabrali. Pa sada nam to nisam. Tamo u tom parlamentu nisu pustili ni jednoga koja je protiv Evropske unije. O čemu da razgovare? Čekaj, jel može u onom parku da se razgovara protiv Evropske unije? Ne imaš sad jednog koji je iz stranke Nenada Popovića. On je evroskeptik. Jedan jedini. Ali imate vi u parlamentu evropskom dosta evroskeptika iz njihovih zemalja? Gde, u evropskim parlamentu? Pa da. Pa da, to nije ništa. Pazi, što je problem, recimo, ti kad si ovde evroskeptik u Srbiji... Evo, svi se kunu u Evropu, u srpskom parlamentu, mada malo ko od njih liči na Evropu. Slušaj, Mariću, dozvoli malo nama isto. U Srbiji, kad je neko evroskeptik, odmah ga ocrne da je retrogradan, da je ovo, da je ono. Ti u parlamentima zapadnoevropskih država imaš stranke čiji je program protiv, odnosno za izlazak iz Evropske unije i protiv NATO-a. Ali moraš prvo da uđeš u Evropsku uniju da bi bio protiv nje. U tome je problem. Ne, to je sticaj okolnosti, vremenski sled. Oni su prvo ušli, pa su imali. Te stranke su imali konzistentan program i ta, ali nisu prošli na izborima. Ali ima pozicija isto apsurdna. Nama su, na primjer, da kažemo, evroskepticima iz Srbije su bliži neki režimi i zemlje koje su formalno članovi Evropske unije nego neki koji nisu, razumete. Sigurno da je mnogima ovde bliži Orban i Cipras nego što su im bliži možda Norvežani, razumete, ili neka druga zemlja, razumete. Tako da to je vrlo isto varljiva stvar. Mi se sećamo da, jesi vi sećate ono staro predloga od Slobodana Miloševića, da Srbi treba napraviti konfederaciju sa Grčkom, razumete. To je u tom trenutku bilo odbačeno od strane srpske opozicije kao budalaština, razumete. Ali sad u ovom trenutku neke Sirize i toga, to nekima deli opet simpatično ovde, razumete. Doskorašnji premijer Grčke, Samaranas, je napisao memoar i opisivo je tu suludu ponudu Slobodana Miloševića o konfederaciji Grčke i Srbije i da se preskoči Makedonija koja remeti to priključenje. I Miloševića ideja je bila tad da će on preko toga ući u NATO, direktno. A tad se pojavila ideja o konfederaciji sa Rusijom i Belorusijom, što Ruska Duma uopšte nije ni razmatrala. E, to je bilo, Mariću, za vreme rata, za vreme bombardiranja, 99. ta ideja konfederacija Belorusija. Nije bilo to u vreme mira. Konfederacija sa Grčkom je ranija ideja. To je zapravo bilo na planu razbijanja Makedonije. Da. Zašto u Srbiji stalno je na vlasti neka bude što biti ne može? Kako tako? Još od njega. Pa nije tako, Mariću. Kako živimo u vreme sve jačih i jačih paranoja? I oduševljeno i verovno. Pa nije, ali to je, Mariću, stvarno, i ti nekad mi iznenadiš neprijatno. Pa mi smo imali... Ja sebi iznenadim. Mi smo imali... Ti još češće nego tebe. Ti si čitao, ti voljo začitaš knjige. Mi smo čitao u Platonovu državu, jesi. Tamo piše da je najbolja vlast, vlast filozofa. Pa mi smo imali posle 5. oktobra vlast filozofa. Kuštunica, Đinđić, Mićinović. Pa nije išlo isto, na neki način. Znači, jednostavno, mi smo dovoljno promenili vlasti u Srbiji. Znači, jednostavno, građani da nisu htjeli Evropsku uniju kad su zaista masovno glasali za Borisa Tadića i za tu vlast koja je bila apsolutno proevropska.
Znači, ne treba ni građane Srbije uvek optuživati za loše izbore. Često ljudi ovde napadaju Srbe i kažu da su uvek sobstvenu nesreću oduševljeno izabrali i na izborima i kličući ljudima koji će im upropastiti život. Kako kad? Kako kad? Čisto i neprijatelji se sažale na Srbe, a oni u koje su Srbi polagali toliko nade, su često prema njima... Ali Mariću, dosta više tog plakanja s opstvenom sudom. Stvarno. Niko ne veruje da ja to mislim ozbiljno. Pa daj da se izdignemo iznad toga. Gdje je naša šansa vlada? Koga da bombarduje? Koga bi ti bombardao da si neka vlada? Evo Šešelj je predlagao London, Pariz, Rim, na kraju je Washington, New York, Švedo, Tokija, dok je realno Srbije. Gde su srpski grobovi, jel? Koga treba bombardovati da bi u Srbiji bilo bolje? Nemoj mene to pitati, nisam ja načelnik i načelnik. A ti si vojni analitičar. Ja ne bi bombardovao nikog. Šta god budemo rekli na tu temu i na tako formulisano pitanje, odmah će nas proglasiti za hegemoniste, agresore, koji potvrđuju staro pravilo da svi ratovi, da Srbi izazivaju ratove. Prema tome, Srbi nemaju razloga nikoga da bombarduju i sa onima sa kojima imaju nesporazume mogu valjda da se dogovore. A nisam na to mislio. Mislio sam na to... Neće da nasedne pa posle da... Nekoliko administracija koje su se promenile u Srbiji neprestano u Srbiji bombarduju zdrav razum. I to tako rade sistematski da od toga ne možemo da se oporavimo. Toga već ima. To možemo da se složimo, tako je. Ali to je već ovaj... Dakle, Srbija kao dijagnoza. Evo, neprijateljska misa. Još jedno plakanje nad sopstvenom sudbinom. Daj da se izdignemo iznad toga. Mariću, ti takvim pristupom emisiji izazivaš ovako tu jednu plačljivu atmosferu. Pa ljudi se smeju umjesto da plaču. Oni se smeju, ali mi sad treba ovdje. Čekaj, kod mene se ljudi samo smeju umjesto da plaču. Ja ne znam zašto. Ovdje niko ne plače. I se smeju, aplaudiraju. Oni znaju da ja neću ništa raditi protiv Srbije. Ali se boje za one koji nam toliko obećavaju. Jel danas je divan dan? Ale, sunce, sve lepo. Pa da. Sunce greje i u Srbiji. A i sutra će biti dan. I vozit će autobusi, i trolebusi. I gde je problem? Ali kako ćemo da izađemo iz tog katastrofičnog poimanja sveta u Srbiji? Kao da postoji neki crni mrak koji nas vuče natrag taman kad treba da napravimo još jedan korak. A ko to kaže? To sam izmislio. Pa evo vidiš. Sad na tvoje izmišljotine mi da dajemo ozbiljne zaključe. A nemoj Marići da nas... Pa ima ona čuvena što kažu kod nas. Ko peva zlo ne misli. A ko misli nije mu do pesme. Slušaj bre, ovo su bre postalo antidržavno, antinarodno. Moramo preći na neke teme. Pa svaki si Mariću ozbiljan predlog obesmislio tako. Imate neki predlog za ovu Srbiju? Evo, predlagali su mnogi i sve se pokazalo kao pogrešno. Šta god je ko predlagao? Pa mi imamo dve varijante uvek, taljiganje i tavorenje, razumete. Mi smo... I to je napredak? Taljiganje je neka vrsta napredka. Mislim da smo s jedne strane taljigamo u smislu nekih, da kažemo, evropsko-kosovskih relacija, a tavorimo je malo nazadujemo možda u smislu atmosfere jedne demokratske u društvu koja, naravno da ima demokratije, nisam ja neki, da ne vjerujem da ima, ali se pravi jedna vrsta... Probali smo to, to nije ništa naravno ta demokratija. To si malo pre rekao, to si pametno rekao malo pre. Paranoje je suviše u Srbiji, jednostavno svi motivi koji nisu paranoični se isključuju kao mogući. Čak misle da ti radiš ovo iz nekih paranoičnih... Radi za pare. Da, iz nekih drugih pobuda, a ne da prosvetliš Srbe. Znači, tako ja uvek ubeđujem ljudi u to, ali tako da je... Uopšte mi nije do prosvetljenja Srba. Znam, pa ja verujem. Meni je do zabavljanja ovih unesrećenih Srba. Makar da se nasmeju ako nema ništa drugo. To verujem. To je vrlo plemenita misija. Ja, od mene je toliko. Da. Ali ništa loše neću da uradim tim Srbima.
Zašto? Nemoj samo mene, pitaj Boška. Čekaj, niko ne smije da odgovori na pitanje. Ne, na koje pitanje? Šta je vlad? Ti boje neko vojno lice, ne smiješ da odgovoriš na humorističko pitanje. Ne, ne, ali koje pitanje sad? Opet nešto plačljivo, nije. Nešto junačko. Hajde, junački. Da li ga treba voditi za Hag i u kom društvu, je li tako? Ne, to smo u prošloj emisiji rekli. Da, tako je, to smo videli. Tebe, ali ga voditi u istu ćeliju s Cecom. To treba. Pa Boško se ponudio da ide. On se ponudio da ide. Ako nećeš ti, Lazo, idem ja. Nemam ja taj šešiljevski sindrom. Ne. Kad ćemo ponovo biti značajni kao nekada u ona vremena koji se sećamo sa nostalgijom? Da li smo mi ljudi s greškom? Da li smo promašili svoju misiju? Večeras ćemo otkriti to pitanje. Boško, da li ćemo se konačno snaći? Toliko puta smo promašili temu iz svjetske istorije i to mi pamtimo dobro. U ovom novom rasporedu snaga, gdje je mjesto za Srbiju? Pa Srbija ima taj izazov da pronađe svoje mjesto. Niko ga neće dati, iako se mnogi trude da ga odrede. Dakle, mi u vremenima ovima, pogotovo sada ove ukrajinske krize, u tom trouglu vrlo neprijatnom između Evropske unije, Amerike i Rusije, moramo negde sebe da nađemo. Mi smo sebe principijelno našli kada smo proglasili neutralnost. Držimo se i sada te pozicije, ali diplomatija je jedno živo biće. Ona se menja, ona mora da se usklađuje sa vremenom, sa okolnostima koje se menjaju. Dakle, svet je danas mnogo drugačiji nego što je bio, recimo, pre 2 godine ili 3 godine. Tada je bilo relativno lagodno držati se te pozicije, ekvidistance. Mislim da sada pritiskaju jedni i drugi da se direktno odredimo. Ja zaista smatram da je diplomatija jednoj maloj zemlji kao što je Srbija retka alatka da ona može da ostvaruje svoj interes. Ali prvo to podrazumeva da mi definišemo šta je naš interes. Plašim se da te definicije nema ili je okoštala ili kaska za vremenom tim koji se menja. Druga stvar koja nam ne ide u prilog, a to je da jedna zemlja može da izgradi poziciju ako ima ekonomsku snagu. Mi smo u krizi, mi smo ekonomski ranjivi, mi koliko god pričali i hvalili se i pokušavali da budemo lideri u regionu, ne možemo ni lideri u regionu da budemo. Tako da je opšta pozicija loša, ja mislim da je najpametnije je kloniti se. Dakle, mi u ovim vremenima krize smo marginalizovani, mi ne možemo da utičemo na tu krizu. Vidimo da nismo mogli da utičemo čak ni oko projekta koji nam je zaista bio od vitalne važnosti kao što je Južni tok, ali možemo da pretrpimo velike štete. U tome, to je onda ispit za diplomatiju koji se nameće. Nisam siguran da je Srbija u stanju da položi sve ispite. Dakle, mi smo tradicionalno, to čak i važilo negde sve od vremena promjena, 2000-te, mi smo talentovani za onu takozvanu bilateralnu diplomatiju. Odnos jedan na jedan, tu uspevamo nekako da potpišemo neke ugovore, da se neke stvari dogovorimo, ali čim se pređe u sferu takozvane multilaterale, gde trebate da igrate na jednoj planšeti gde je mnogo igrača, gde treba se snaći, mi smo tu slabiji. I treba predviđati događaje. Ko je mogao da predvidi ukrajinsku krizu? Ko je mogao da predvidi novi hladni rat? Govorio se da smo na putu evropske integracije, to traje već decenijama, a da želimo i odlične odnose sa Rusijom. Mnogi političari se ponadali da ćemo ponovo biti most između istoka i zapada, da ćemo odigrati veliku ulogu koju je odigrao neka Tito. Međutim, vremena se menjaju, a istorija se ne ponavlja. Uopšte, ta ambicija da mi budemo stara Jugoslavija, apsolutno ne postoji. Dakle, svi znamo, zvuči kao fraza, nepotrebno je, svet se dramatično promenio. Nema više onog klasičnog hladnog rata koji je imao svoje ideološke rivale, pa smo
Brozovom lukavošću malo igrali kod jednih, malo kod drugih, po principu spojenih sudova, čim se zaoštri sa Moskvom, mi postanemo darling Zapada, čim se zaoštri sa Zapadom, nas prigrli Baćuška iz Kremlja. Od toga više nema ništa. Dakle, kao što kaže, mi nismo važni igrači ni za jedne ni za druge. Postajemo važniji sada u vremenima krize. Dakle, ono što je nekada bila periferija, recimo, američke politike, nešto malo manje i ruske politike, to se sada intenzivira. Mi postajemo važniji, čitav ovaj region postaje važniji. Ako se setimo izjave državnog sekretara Kerija koji je rekao da je i Srbija se nalazi na liniji vatre, onda on podrazumeva da smo mi na liniji vatre protiv Rusije. Drugim rečima, na neki način nas svojata da budemo na strani Zapada. Kao što je Putin u Srpskoj skupštini rekao, ako krenete ka NATO-u, ruske rakete će biti okrenute ka Beogradu. Tako je. I oni isto imaju tu vrstu svojatanja. I pretnji, mislim da se čak u poslednje vreme poprilično i pojačala ta aktivnost iz Moskve, gde mi dolazimo u jednu dosta neugodnu poziciju. Mislim da se nama igraju. Rusi hoće da pokažu i mogu da pokažu da Zapadu, da kažu, ok, vi nama dolazite u Ukrajinu i vi nama remetite sisteme bezbednosti i remetite balanse neke koji su postojali, e, onda ćete da vidite kako mi možemo da uzvratimo u nekoj drugoj lokaciji. I Balkan tu postaje sada aktivniji. Upravo kao to jedno žarište tog takozvanog drugog hladnog rata o kome se govori već godinu dana. Lazo, da li se veliki s nama i dalje igraju kao sa nekom igračkom? Možeš da se igraš s nekim onoliko koliko ti on dozvoli da se igraš. Znači, ja se slažem s time da današnja Srbija nema poziciju one Jugoslavije, jer samim geografskom veličinom, brojem stanovnika od nepunih 8 miliona, ne možemo biti lider u regionu kad imate jednu Rumuniju koja ima 23 miliona stanovnika. Društveni bruto proizvod također to određuje. Ali isto također ne bi vezivao poziciju jedne države samo za njenu ekonomsku snagu, jer Grčka je najbolji primjer koja je dužna preko 270 milijardi evra, ali ne dozvoljava da se s njom baš igraju i u Briselu i u Vašingtonu kako se to njima sviđa. Dakle, možda su neki pojačani pritisci u smislu ovo što rekao Boško oko Kerijeve izjave, linija vatre i tako dalje, da li je to samo retorika ili nije. Ali mislim da Srbija u ovom času vodi vrlo pametnu spoljnu politiku, vrlo samostalnu spoljnu politiku, spoljnu politiku koja je jedino moguća u ovom trenutku. Znači, nikako priklanjanje, nikako utarivanje u tor, nikako novo lagersko svrstavanje. Jer, nažalost, ovo što mi gledamo danas kada je u pitanju spoljna politika Europske unije prema malim zemljama, ne prema velikim, nego prema malim zemljama, to je čista politika lagera. Čak, dozvoljavam sebi da kažem da je u vreme bivšeg Varšavskog pakta, da su članice Varšavskog pakta imale samostalniju poziciju nekim spoljno-političkim aktivnostima nego što imaju danas članice Europske unije ili NATO. Lager, Varšavski pakt, nije nikog tera u Afganistan da ide. U Afganistanu su bili samo sovjetski vojnici. Nijedan vojnik iz Poljske, Češke, Mađarske i tako. Danas to za male zemlje, članice NATO-a, nije baš tako lako, izvodljivo, da imaju neku vrstu nezavisne pozicije. Ovo što je rečeno, da li je Kremlj rekao, ako uđete u NATO, bit će ruske rakete uperene prema vama, pa to je logično. Ako NATO raspoređuje svoj obrambeni raketni štit, ovo što se Dancima dešavalo, oni šalju svoj ratni brod sa EG sistemom pred rusku obalu. Pa šta će Rusi drugačije nego da kažu, izvinite, vi ste sad legitimni cilj. Nemoj da šalješ brodove, nemoj da ih opkoljavaš, pa nećeš biti cilj. Nemoj da stavljaš. Rumuni sad vrište do neba, jer su Rusi rekli, e sad mi sa Krima možemo da vam poklopimo Iskander raketama pola teritorije Rumunije. Pa zašto ste dozvolili da vam dođu strane baze koje su direktno uperene protiv Rusa? Poljaci vrište isto zbog toga što su Rusi rasporedili Iskander rakete u oblasti Kaliningrada, a oni raspoređuju američki antiraketni štit u Poljskoj. Pa jedno ide na drugo, akcija na reakciju, odnosno reakcija na akciju. Rakete ruske iz Kaliningrada oblasti lete do Varšave za 2 minuta i 22 sekunde. Pa se vi igrajte. Kogod prima strane baze na svojoj teritoriji, mora da bude svestan rizika da će druga strana da tu teritoriju ima na nišanu. I to je potpuno legitimno, potpuno normalno.
A mi smo naivno verovali da nam je bila onda ova pamet, da smo NATO-u dali baze, da smo Rusima dali baze. Možda bi se zaštitili u nekim kritičnim momentima, a možda bi nas gađali jedni i drugi. Nama su na Kosovu silom otvorili bazu Bondstil. Nije to naša volja bila. To su oni uradili protiv međunarodnog prava, protiv bilo kakvih regula. Ali da je Milošević dao NATO bazu, možda nas ne bi bombardovali. Da je Jugoslavija 89. pre raspada ušla u NATO, verovatno ne bi se ni raspala. Komunistički lideri Jugoslavije su imali ponudu kompanije Shell 86. godine da se izgradi paralelna Jadranska magistrala i da se tu postave benzinske pumpe Shella i da oni imaju koncesiju na sljedeći 25 godina. Da je to se dogodilo, vjerojatno ne bi bilo ni raspada Jugoslavije. Sjeti se 14. kongresa SK Jugoslavije, je traženo od određenih partija. Recimo, Slovenci su tražili višepartijski sistem, depolitizaciju, departizaciju vojske, policije, privatni kapital i tako dalje. Sve je odbijeno. Da bi par godina posle toga mi prihvatili sve to i rekli, pa to je dobro. Ali bilo je kasno. Kasno. Znači, te greške, to što naši političari nisu znali da anticipiraju događaje, što nisu imali viziju, to je problem koji smo svi platili. I mi smo taoci toga. Uvek smo odigrali na pogrešnu kartu u određeno vreme. Pa Milošević je jedno vreme igrao na kartu Zjuganova protiv Jelcina. To mu se posle osvetilo 99. godine. Mi smo zadnja država u istočnom bloku koja je pristupila više partijskom sistemu i to nas je posle koštalo i tako dalje. Ali neke greške smo sami pravili, neke greške su došle usled raspada Varšavskog pakta. Onog časa kad se raspao Sovjetski savez i Varšavski pakt, Jugoslavija je izgubila tu vrstu potrebe da postoji u očima Zapada, jer mi smo bili neka tampon zona između Istoka i Zapada i jednostavno više nikom nije bilo stalo da se ona održi uz domaće nacionalizme, uz domaće pljačkaše, primitivce i presvučene komuniste. Sve to je bilo fitil građanskog rata i raspada zemlje. Danas ne možemo da shvatimo realnosti svetske politike. Dok mi u sklopu evropskih integracija trpimo različite pritiske, nove i nove uslove, a onda Rumunija i Bugarska ulaze bez ikakvih uslova zato što se graniče sa Rusijom i strateški su na važnijem položaju. Mi mislimo da možemo da odigramo nešto važno. Međutim, naš položaj i naša snaga ekonomska određuje naše mesto u svetu. Rumunija i Bugarska su ušle u Evropsku uniju zahvaljujući tome što su dali Amerikancima baze u vreme intervencije u Afganistanu. Znači, te dve zemlje nisu ispunile nikakve kriterije koji se inače postavljaju pred buduće članice Evropske unije. Ali su Amerikanci insistirali da im to bude revanš zato što su dali baze. Međutim, kad mi danas pogledamo prosječan standard života u Bugarskoj i Rumuniji, on je još uvek slabiji nego u Srbiji. A oni su već godinama i u NATO-u i članice su Evropske unije. Ništa posebno im se nije standard. Prosječna plata lekara u Bukureštu je oko 500 evra. Penzije u Rumuniji i Bugarskoj su 150. Šta su oni to posebno dobili? I ta priča da su investicije pohrlile zato što su u tu zemlju, zato što su ušle u NATO, to je priča vrlo naivna i bez ikakvih činjeničnih dokaza. Prvo zato što kapital ide u zemlju tamo gde je pravna sigurnost, a ne da li je država članica NATO ili nije članica NATO. Ali teoretično i zavere kažu nema stranih investicija zato što nema NATO-a, jer niko neće da daje pare ako NATO trupe ne čuvaju te pare u nekoj zemlji. A reci ti meni, kako to Vijetnam koji nije član NATO-a, komunistička zemlja, ima samo od Coca-Cola ulaganje oko 2 milijarde dolara? Kako to da Amerikanci hrle u Kinu da ulože, a Kina nije u NATO i komunistička je zemlja? Zato što u Kini i Vijetnamu hoće da rade za 50 evra mesečno, a ovde neće da rade ni za 1000. A izvini, a kada je to? Je li došla duvanska industrija u Niš dole? Je li došao Fiat u Srbiju? Koje su sve kompanije došle, mi nismo članica NATO-a? Znači, stvori pravnu sigurnost. Nemoj da menjaš zakonodavstvo svaki 6 meseci. Stvori mu priliku da on ima profit. Niko ne dolazi od stranaca u Srbiju da bi samo nama bilo dobro, nego pre svega njemu. I to je potpuno legitimno, razumljivo. Znači, stvori mu takav privredni ambijent da on može da zaradi i da je siguran. I on će doći u tvoju zemlju, bez obzira da si ti član NATO ili si član Svemirskog saveza. Ali dok to nemaš, neće niko doći. Panoviću, koja je šansa Srbije
u ovako komplikovanim i zaoštrenim međunarodnim okolnostima. Mi uvek govorimo da se nikad nismo snašli u istoriji, a onda stalno govorimo o zlatnim vremenima, razumete? Da, to je. Pa gdje su ta zlatna vremena kad se nismo snašli, razumete? Znači, jednostavno... Zlatna vremena su sva koja su prošla. Da, ali realno, kada pogledate realne ekonomske, sociološke, kulturološke parametre, bilo je perioda u srpskoj istoriji kada su Srbi se snašli, ali nekad su bili zaista u teškim istorijskim okolnostima. Mislim, zaista je besmisleno srpski otpor fašizmu 1941. koji je verovatno imao teške posledice u smislu osvete prema Srbima, ali da li je to znači da nismo snašli, da li smo trebali da postanemo, ne znam, neka srpska kvislička tvorevina, kompletan narod. Znači... Ali mi smo malo na svoju ruku. Mi čak govorimo 100 za jednoga. Da je to ratni, naš izazov. Dobro, ratni avanturizam je drugo pitanje, znači, ali jednostavno ne možemo, to vam je staro pitanje, da su Tito i Kardelj izveli sve srpske muškarce vojno sposobne preko Albaniju i Grčku, mi bi rekli šta su uradili. Razumete? A kad su to uradili neki Pašić i neki kralj Petar, to je onda sasvim normalno. Paravić, tako. Znači, uprosti, stvar, uprosti stvar, da je Tito bio Srbin, nikomu ništa ne bi zamerao. Naravno, naravno. Znači, to je suština svega. Ratni avanturizam je postoji. Je li Ranković ništa zamerao? Lepo rekao kad ga je zagrlio i digao ga u vazduh, druže Tito, volim te više od Boga, još više bi te volio da si Srbin. Znate, to je, znači, ratni avanturizam je postoje u Kraljevini Srbiji, postoje u Titovom vreme, znači, to nije opšte bilo neko pitanje oko čega treba se sporimo. Ali također pitanje što mi politiku često slabo razumemo kao generacijski problem. Znači, jednostavno, jedno je kada si ti u eufori neke ideje sa 20-30 godina i kada tu ideju kao ja sačekaš u srednjim godinama ili nekog kao penzioner. Znači, ako ste vi sa 20 godina želite 30 godina na zapad, u Evropu i poslije 30 godina razočarenja, poraza, vi ne možete biti fanatik kao pre 30 godina. Ja sam ceo život zamišljao ovo što jeste, ali... Ni u mojim najkošmarnijim snovima nije izgledalo ovako jezivo. Naprimjer, ti si imao situaciju, Lech Walesa je rekao da je 90. godine zapadna pozicija Poljske nešto što se podrazumeva, znači, ulazak u Evropu i vojne strukture zapada. Srbija je mogla da ima takvu poziciju, se to podrazumeva 89. 90. možda, razumete? Kada je to bilo na neki način i logično, jer dobar deo srpske elite je sigurno bio prozapadno orijentisan za demokratiju, za više partizam i to. Ali srpskoj eliti niko nije kriv što je posljednja raspisala više partijske slobodne demokratske izbore u Srbiji, koji nisu bili baš ni slobodni. Mi smatramo da se ne zna šta je gore, da li biti prijatelj ili neprijatelj Americi. Mi smo pokušali da prkosimo i kažnjeni smo. Evo da imamo primjer Makedonije. Oni su bukvalno od 88. 9. radili šta god su im rekli. I šta je rezultat? Niti su priznati, zemlja im je različita. Od 92. To je isto jedna vrsta nevjerovatnog egoizma nacionalno, razumete. Mi uopšte ne pomislimo koliko Srba ima u Zapadnoj Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam bio više puta u Čikagu. Tamo ima sigurno u toj eri, ima skoro 800.000 Srba u širem od Milwaukee, jakim onda. I šta ako propadne Amerika? Šta će biti sa tim Srbima? Šta će biti sa Srbima po Austriji? Šta će biti sa Srbima po Nemačkoj? Koliko imamo Srba... Vratit će se kući, jel? I šta će mi onda reći kad se vrate? A da li će kuće biti tada ili će kuća biti zapaljena? Da li ćemo te Srbe sačekati kao Srbe s Kosova, kojima smo naplaćivali sendviče i Srbe iz Krajine i Bosne? Znači, to je zaista složeno pitanje. U Rusiji ima oko 100.000 Srba, ne znam koliko ima. U Rusiji i da nam šalju pare iz Rusije, razumete. Znači, tako da jednostavno jedna vrsta ovdje se govorilo, 90. godina nema nam spasa bez Trećeg svjetskog rata, bez propasti Zapada. Pa znate šta, mislim, znate šta kaže ja moj kolega, on ima jedan aforizam da je srpski brod ludaka ponos ruske ratne flote, razumete. I jednostavno... Evo, mi se ne razumemo u tu vojsku, jer srpski brod ludaka ponos ruske flote još uvek. Lazo, aj Lazo da nam objasni struku. Ne znam otkud Panoviću ta forma. Ali lepa misla. Ne, otkud mu ta forma. Ja samo kažem da je ruski, da je ruska, koliko se ja razumijem, naravno manje od sagovornika, da je ruska diplomacija uvek imala i vreme cara i vreme komunizma jaku dozu racionalnosti, jaku dozu imperijalnog osjećaja
moći. I mislim da je ta racionalnost ruske politike nekada suzdržavala srpske ambicije da prekomponuje globalni poredak. Ti se vjerojatno dohvati ove formule kad je u pitanju brod. Ruski car je rekao, i Putin je to nedavno ponovio, da Rusija ima samo dva prijatelja, samo dva saveznika. Rusku armiju i rusku flotu. To je to. Gdje su Srbi tu? Pa nema, zašto? A mi stradamo već 3 decenije kao mali Rusi, a Rusi nas ne priznaju. Mi volimo da živimo u mitovima. Mi stradamo zbog naših gluposti. Mi pravimo. Kako da priznamo da stradamo zbog svoje gluposti? To je sad druga stvar. Mi volimo da pravimo mitove, onda se s vremena na vreme događajte onako pauče po glavi. A nismo skloni da analiziramo, pa da kažemo kako nas je to do toga dovelo. Dakle, ogromna količina emocija po glavi stanovnika u donošenju politike obično je da je loš rezultat. Mi dolazimo u paradoksalne situacije. Kako recimo neko nas mnogo da ceni, a mi bi voleli da nas, ne samo da nas cene, nego i da nas vole, nam je važno da nas vole, setimo se samo da je u to vreme Jugoslavije, ali Srbije iz Beograda, je bila doneta odluka o sankcijama Sloveniji. I to su bile prve sankcije koje su se pojavile na ovom terenu. Da bi 10 godina posle toga, kada smo mi iskazivali svoju moć i zabranjivali uvoz radenske kisele ili ne znam, laškog piva, da bi ovde ljudi ginuli na otvaranju Merkatora, oduševljeni što je slovenačka firma došla i u Novom Beogradu otvorila prvu veliku robnu kuću. Ima li tu konzistentnosti neke? Dakle, ima samo... Nama treba 10 godina da shvatimo ono što treba shvatimo u tog momenta. Ima samo, znači, mnogo je emocija. Onda smo mi to pogoduje toj podeli jednoj, pošto smo i mi iskloni podelama, na prorusko i prozapadno. Ne prepoznajući da interesi mogu da postoje i postoje i na istoku i na zapadu paralelno, ali mora da se pravi razlika u tim interesima. A jesu li to naši interesi? Pa trebalo bi da budu njihovi interesi. Ne, trebalo bi da budu interesi. To je upravo to pitanje, da li smo mi u stanju da prepoznamo i definišemo te naše interese. Ja razumem da mi imamo velike interese sa Rusijom. Energetske, trgovinske, građevinarstva. Ali izbor između Rusije i Zapada, izbor između nemodernog i modernog, mi moramo da pričamo o nekim vrednostima u ravni politike. Naše navijanje za ruski, autoritarni Putinov sistem je navijanje za nešto što konzervativna elita Srbije naravno podržava. Ja lično ne bih bio za taj sistem koji se dramatično razlikuje od zapadnog sistema. U Rusiji ljudi služe državi, na zapadu država služi ljudima. I to je jedna velika razlika koju mi negde moramo kvalitativno da prepoznamo kada se određujemo i kada pravimo našu politiku. Mi retorički kažemo da mi smo za Evropsku uniju, dakle mi podržamo taj sistem vrednosti, ono što se moderno kaže set vrednosti, ali plašim se da u praksi vrlo često nemamo hrabrosti da ga sprovedemo. Nemamo hrabrosti zato što se stalno pitamo, a šta će Rusi da kažu? Rusi neće reći ništa ako ti pokažeš da imaš sopstvenu politiku. Dakle, Crna Gora, mala Crna Gora, je odabrala da uđe u NATO. Rusi malo kažu, vi ćete sada da budete meta naših raketa, pa okej. Ali Boško, bio sam pre 20 dana u Moskvi i osjećaju se u Moskvi crnogorske sankcije protiv Rusa. Ta priča o tome da je ruski režim autoritaran i da je Putin autoritaran lider, to je floskula. Dakle, ti imaš u Moskvi medije koji svaki dan žestoko kritikuju Vladimira Putina. Imaš Eho Moskve, imaš Glas Moskve, imaš Komersant, imaš 10 listova koji ga svaki dan kritikuju. I što je najinteresantnije, te listove sponzoriše Gazprom, Aleksej Mile. Da, i dalje je šef Gazprom. Znači, to nije istina da tamo nema kritike. Znači, to je izmišljena opozicija. A s druge strane, recimo, bio sam pre 15 dana
u inostranstvu, nije važno koja zapadna zemlja, ali tamo, u njihovim medijima, da imaš jednu kritiku spoljne politike, nema šanse. Znači, kritika spoljne politike zapadnih država u zapadnim medijima se iscrpljuje na problemima socijalne pomoći, penzijama, platama, problemima migranata, problemima čuvanja granice, ali kad je u pitanju unisoni stav... Ali konačno u zapadnim medijima glasova koji govore da nije u interesu Zapada i moćnih zemalja kao što su Francuska, Nemačka, sukob novi sa Rusijom. Ima takvi glas. Ima, ali ne u mainstreamu. Ima, Mariću, ja sam pregledao... Ima, ali ne u mainstreamu. U Londonu skoro sam pratio sve britanske medije. Čak ima zaista, ja ne bih sad ulazim u analizu Putinovog režima, ali masa u mainstream medijima. Da. Znači, masa komentara u Rusiji su na nivou apsolutnog poređenja s nacizmom. Znači, najviše se citira, čak se Minsk 2, ili tako, on se citira kao Minhen, znači to je Minhen i sve u tom fonu. Međutim, nije problem sada kak je Putinov režim u nekoj klasifikaciji, već je više problem kako mi u Srbiji preko pravila jednog, možda čak i imaginarnog Putina, pokušavamo da rehabilitujemo jednu politiku koja je odavno propala i koja je Srbiju mnogo koštala. Znači, mi hoćemo psihološki da kažemo da je Milošević, Šešelj, elita koja je podržavala tu politiku, da je ona bila u pravu, samo je bila avangarda, znači bila je poradila. Što smo bili znači, peta o koji je prenao kukuriku. Da, e sada kada dođe taj naš imaginarni Putin, dođe to naše vreme. On će rehabilitovati sve te naše napore koji su bili pre vremena i on će apsolutno rehabilitovati sve naše poteze koji su bili apsolutno promašeni, razumete? Panović umalo nije isključen iz srpskog naroda, jer je svojevremeno poslije NATO bombardovanja rekao NATO nije bombardovan jednu normalnu zemlju. Jeste ti to stvarno rekao? E, pazi, Mariju, sad si ti bilo perfidno. Znači, ti znaš da sam ja odgovorio... Ti znaš da on to tako radi. Da sam ja odgovorio Ljiljani Smajlović na to, razumijete. Što je bilo jako... A to je ona rekla, je vrlo perfidno. Znači, ja nisam rekao to. Ja sam rekao da Srbija nikada se nije zapitala kako se našla u društvu zemalja koje su bombardovane, razumijete. A pošto sam ja bio pripadnik vojske Srbije i Crne Gore u tom trenutku, znači u uniformi... Ne, tada je bila vojska Savezne Republike Jugoslavije. Da, pa Srbija sam... Pa da, to. Posle je bila Srbija. Ja sam bio, za razliku od drugih patriota, sam obuk uniformu. Znači, nemojte te fašističko-stalinističke poruke. Ali nama uopšte nije smetalo 90. godina kad smo se našli u društvu prosperitetnih zemalja kao što su Severna Koreja, kao što su Libija, države Parije. Nama je to imponovalo što smo... Mariću, a hoćeš mi reći da je sadašnja Libija bolja od one pod Gadafijem? Ne, ja se slažem da narod nikad neće živjeti u Libiji, u Iraku, u Siriji kao... Pogledaj današnju Libiju. Šta su donele demokratske tekovine u Iraku i Libiji? Raspad država. To su globalne teme. Samo se vratimo na ove naše lokalne, razumete. Mi smo imali, kad kažemo ko je veći Srbin demokrata, mi smo imali prošle godine, znači jedno obeležavanje smo imali od tako 100 godina pucnja u Sarajevu Gavrila Principa. To je bilo, znači, jedno totalno, razumem, to je bilo i u celom svetu, u Evropi, veliki, veliki događaj, bilo je dosta knjiga, predstava, svega i svačega, ali mi smo uneli tu jednu vrstu energije mnogo veće nego što je možda trebalo. Ali u kom smislu? Kada smo sada došli na 200 godina drugog srpskog ustanka, koji je u dobroj meri prožet racionalizmom, koji nije umanjivao našu hrabrost i koji je doveo do realne stvari kao što je stvaranje neke vrste, da kažemo, moderne srpske države. Mi smo vrlo malo posvetili. To je prošlo potpuno nezapaženo. Da, ali mi danas smo 13 strana dali drugom srpskom ustanku Milošu Obrenoviću. 13 strana. Ali danas je bio jedini list koji je to obeležio. Sa 13 strana, Mariću, razumete? Jer smatramo da je to kapitalan događaj. 200 godina srpskog ustanka nije ni bilo. Ali u tim velikim, čak i vojna parada, čak i smotra, čak i predsjednik Republike, to je bilo neka vest u mainstream medijima, kao da je bio neki, razumete, obeležavanje neke sitne lokale. Kao seoski vašar je bio. Baš tako, razumete. Pa mi sada više pažnje vidim da poklanjamo pripremama za paradu u Moskvi, nego našoj sobstvenoj obeležavanju doprinosa pobedi nad fašizmom, što mi je nerealno, čak mi deluje pomalo kolonijalno. Ja ne kažem, uopšte se ne protivim i treba Srbija da bude prisutna na Crvenom trgu sa vojnicima, ali prva glavna proslava treba da bude ovde, a ne
E, to je taj deo gde ja zameram da postoji debalans u politici i te neutralnosti. Prvo, to je da nebulozan koncept. Kakva je to neutralnost? Lazo, pa ti znaš, kako može da bude neutralna zemlja koja je dozvolila NATO-u prolaske, prelete, koja ima, koja svoju vojsku reformiše po standardima NATO-a, koja generalštab organizuje po standardima NATO-a, po to mi baš ne deluje kao neka neutralnost. Tu se slažem s tom. Iako sam ja, a zašto mi ćutimo? Mi o tome svemu, reformama koje su u skladu sa NATO standardima, ćutimo upravo zbog onog straha prema šta će Rusi da kažu, koji sam pomenuo. Da li mi danas možemo otvoreno da govorimo da li Srbija treba da uđe u NATO? Dakle, to je gotovo tabu tema. Nije istina, govori se svaki dan. Gotovo tabu tema, ne. Postoje kampanje protiv NATO-a, non stop. I za NATO. A ne postoji kampanja, čak ni objašnjavanja dobrih razloga zašto bi to bilo dobro za Srbiju. Stvarno si me sad iznenadio. Ne, ne. Pa kako? Pa imaš stalno seminare. Čak o mladinci. Ima seminare. Pa o mladinci drže seminare. Ima seminare. Po srpskim gradovima. O kojima niko ne pročita. Pa imaš u novinama kod nas u politici održan seminar ta omladinska organizacija. Neki omladinski forum. Održan, ali... Pa čekaj, koliko puta imao NATO svoju godišnju skupštinu u Beogradu? Dva puta. Imao je dva puta, sad je skoro imao. Pa dobro. I sad ti kažeš, niko ne govori u prilogu. Ali Lazo, zvanična politika do 2004. godine je bila evroatlantske integracije. Čekaj, ali samo da spomenem. Čak je i Koštunica u svom govoru rekao evroatlantske integracije, ali odustao to. I ta atlantska komponenta se nekako... Nestala je negde u magu. Hajmo na referendum da vidimo šta će naroda kaži. Ne, okej. Hajmo da vidimo šta će naroda kaži. Ali ne možemo da idemo na referendum ako će nekome sprečava da objasni. A ko sprečava? Pa nema. Pa imaš po listovima kako hoćeš diskusiju. Da li postoji u javnosti... Pa ti znaš da je Američan. Da ti kaže, da ćeš, recimo, članstvom u NATO... Da. Regionalna bezbednost je zakucana. Dakle, ti ćeš živjeti, znaš da ćeš živjeti u regionu u kome nema šanse da dođe do bilo kakvog oružanog sukoba koji ovde postoji. Kao što je bilo između Grčke i Turske 74. Incidentna situacija, jedna jedina od... 7 dana vrlo ozbiljnog rata. Jedna jedina. Boško je pokrenuo jedno vrlo zanimljivo pitanje, ali ga nije otvorio do kraja. Kaže, mi idemo u Moskvu, tačno, idemo na paradu sa našim vojnicima. Da sam neka vlast u Srbiji, ne bi dozvolio da naša vojska ide na paradu, poslao bi Lazu samog. Ne, ej, slušaj. Prihvaćen. Sramota je da Laza u studiju srpske televizije komentariše događaje u Moskvi, umjesto da tamo paradira na Crvenom trgu. Do ponos Srbije. I da propadne to što već trenira strojevi korak. Ne, ne, Laza ide u Moskvu, to je jedno. Politika mene šalje u Moskvu. Da je sreće da si ranije otišao. A drugo, ovo što je rečeno, zašto nema takve manifestacije u čas dana pobede u Beogradu? Ako već to vlast nije inicirala, pa gde je Boško opozicija da kaže? Bila je ta Putinova parada koja je malo pomena 16. umjesto 20. oktobar, dana oslobođenja Beograda. Nema veze, bila je prošle godine. Ali gde je sad glas opozicije da kažu, ljudi, mi smo država koja je držala... Nisam ja parol opozicije. Ja samo naglas govorim svoja razmišljenja. Ne, ne, ali mene zanima kako to da niko od opozicijenih lidera u Srbiji nije rekao kako ćemo da obeležimo 70 godina završetka Drugog svjetskog rata u Srbiji. Niko. Nije obeleženo 200 godina Takovskog ustanka gde se Srbija posle srednjeg veka vraća... Kao obeležene, ali da li je baš bilo u medijima... Ali kao seoski vašar. I da li su im pasu... Pa nije obeleženo zato što Drugi srpski ustanak nema u sebi toliko ludila da ga iskoristimo. I zato nam nije blizak. Da je neka izgibenija bila, bi bi oduševljeno. Prvi svjetski rat, Gavrilo Princip, pucao, trećina stanovništva izginulo. Pa imali nešto lepše, pa smo mi sad pucali svi u ime Gavrila Principa na zapad cele prošle 2014. godine. Mi smo, Mariću, probali da na neki način obeležavanje 100 godina početka prvog rata. Mi smo isto probali da
napravimo sad neki naš proizvod mlade Bosne nove, pa da ga kao antibirokratsku revoluciju izvezemo Bosancima i Hrvatima. A oni očigledno nisu primili to opet. Znači, opet je bio neki potencijal da se nešto tu... Ne, ja sam se osjećao ponosno čitave prošle godine. Svaki Srbin se osjećao ponosno. Svaki Srbin je mislio da je Gavrilo Princip i da je ubio nekog na dvoju. Da, ali isto, svaki Srbin nije znao da pod Karađorđevićeva Gavrilo Princip nije imao ulicu u Beogradu, već je dobio ulicu tek pod komunistima. Znači, to je isto jedna vrsta tih naših konfuzija. Što se tiče tih Rusa, razumijete, nije problem u Rusima, nego je problem što kod nas se često neutralnost ne koristi kao neutralnost u klasičnom smislu. A ne možeš ti da proglasiš neutralnost, kao to priznane. Ne mora. Pravno možeš da se proglasiš neutralnom zemljom i nije nužno, niti je obavezno da ti velike sile priznaju status neutralnosti. To je prevaziđeno u smislu međunarodnog prava. To je nekad imala Švajcarska, Švedska... Može neka zemlja da se proglasi da je bogata i jako je siromašna. Proglasiš ovaj, recimo, ako treba sutra te bombarduje ili pređe tvoju teritoriju... A Švedska je bila neutralna u Drugom svjetskom ratu, pa su Nemci preko Švedske išli i do Finske. Znači, ni papir ti ne garantuje ništa. Znači, princip neutralnosti, ako nisi sposoban da ga na neki način očuvaš, ne znači ništa. Dakle, prošle godine je Vučić rekao da će spoljnu politiku Srbije biti sve teže i teže kreirati. Posle toga imamo mnogo izjava šefa diplomatije Dačića da može da se dogodi, dakle, da je realan strah, da se dogodi da Srbija iz ove godine predsedavanja OEBS-om, a zahvaljujući opštoj situaciji, izađe sa velikim ozledama. U toj situaciji oštro polarizovanog sveta, šta je najbolja vrsta zaštite? Možemo li mi sami da se branimo? Ne možemo, videli smo kako nam je stranje. A ne možete branimo od sebe, a kamo ga ne prijatelje? Stalno postavlja pitanje da se branimo. Pa ko to hoće da napadne Srbiju? A ne vladamo sobom, Lazo, mora od sebe da se branimo. Zato što neko može da napadne. Armija ima, Boško, tri misije. Govorimo o ovoj ključnoj misiji armije. Dakle, videli smo oko helikoptera u kakvom tužnom stanju se ova armija nalazi. Možeš sada da dobiješ i dva helikoptera, možda dobiješ i tri MiG-29 ili četiri F-16 lovca. I to je nedovoljno. Dakle, taj koncept... Za šta je nedovoljno? Stani, to je kao da Crna Gora, recimo, kaže, mi ćemo se branimo, ajde da kupimo, da napravimo nosač aviona. Ne možeš. Boško, za šta je nedovoljno? Za air policing je dovoljno. Dakle, u ovim zaoštrenim vremenima možeš samo da budeš pod kišobranom nečije zajedničke bezbednosti. I da ti neko garantuje bezbednost. Jel ti misliš... Ako ja sebe, ako postavljam dilemu, ako idemo u Evropsku uniju i tražimo od Evropske unije da sa njima delimo ekonomske, finansijske, kulturološke, sve druge vrste interesa, spoljnopolitički uključujući da nam mnogo zameraju, a zašto ne postoji bezbednosna komponenta onoga što očekujemo od Evropske unije. Pa postoji. Ne samo zato što ćemo pre ući u Evropsku uniju ako bi ušli u NATO, što je svakako sigurno. Boško, postoji evropska vojna bezbednosna komponenta u kojoj Srbija učestvuje. Srbija učestvuje u misijama Evropske unije kad je vojni faktor u pitanju. Ali ja te ponovo podsjećam da Finska, Švedska, Austrija, Kipar, Malta, Irska nisu članice NATO-a, a članice su Evropske unije. Zašto se ko zmija noge toliko krije sada da je na insistiranje Srbije potpisan individualni akcioni plan sa NATO-om, je li tako? Da. Koji je više nego što predviđa partnerstvo za mir. Ne. Koja je posljednja... On je u okviru partnerstva za mir i ne može sam po sebi... Ali najviši nivo saradnje. Ali ne može biti više od partnerstva. Ne može. E pa tu si malo se koriguje. Dakle, znači to je najviše što smo... Najviši jeste, ali nije iznad. I to smo mi tražili. Mi smo tražili. A pritom čutimo. Nije, bilo je kritika. Izvini, ja sam to kritikovao u politici. Da je bilo potrebno, znam da ne iznenađuje me da sam ti kritikovao, nego me samo zanima... To je veličina našeg lista. Ta disproporcija, imam utisak, možda grešim,
da smo mi ušli u bezbedonosne ove strukture sa Kazahstanima raznim i tako da bi mnogo više o tome dali publicitet. Dobro, ja Boško, tebe razumem. Ti si generalski sin. Laza je zaluđen tom vojskom. Ja kao praktičan čovjek smatram da je samo pitanje kad kapitulirati. Bolje pre nego kasnije. A, Mariću, nemoj tako. Tako da smo kapitulirali pre 30 godina. Defetizam ne. Ne. Sve što smo branili, to više ne postoji. Problem je što mi često ovde, ono što tražimo u odnosu Srbije prema Zapadu, a to želimo neku neutralnost. Kod nas neutralnost se često plasira kao eufemizam za prorusku poziciju. I to proizvede vrstu konfuzije u društvu. Znači, prva teza koju je plasirao Vojislav Koštunica o neutralnosti, ona je neki način bila više... On isto bio za evroatlantske integracije. Da, ali je bila... Ali pazite, ta teza neutralnosti se izvitoperila. Čak i taj Koštunična teza neutralnosti je postala anahrona i nedovoljno proruska. Mi sada ubacujemo tezu takozvanom suverenizmu. Tako se lansirala ideja da mi treba da idemo tako vešto na zapad da stignemo na istok. Jeste ti primetio ideju o suverenizmu? Šta to znači, suverenizam? Pa to je neutralnost. To je ušlo i Ustav i Skupštinska deklaracija doneta o tom. Ali stalna ta priča i potenciranje, ne možemo sami, moramo pod neki kišobrani, možemo. Jugoslavija je bila 48. godine sama. Ti ne znaš srpsku istoriju. Kad je Srbija bila mali Pariz, padne kiša u Parizu, svi u Beogradu idu terazijama s kišobranom, iako greje sunce. To je bila Srbija. To onda priča o metalnu sklopu. Imaš, Mariću, jednu... Jer mi smo... Zaista društvo koje je odraslo na mitovima. Ja sam isto godinama slušao da je Bizmark umro sa posljednjim rečima Srbija na usnama, razumete. Mi smo dosta ljudi je verovalo u Srbiji da je zaista Bizmark... I kralj Aleksandar? Da. Jugoslavia. Čuvajte mi Jugoslavia. Da Bizmark nije imao šta pametnije. Ali kažu da to nije istina. Naravno da nije. A sve naše velike misli nisu istina. Mi imamo jednu vrstu, isto jednu mita. To je takozvane Srbije od Berlinskog kongresa do 18. godine. To je Srbija koja nije kontaminirana jugoslovenstvom, sila pobednica, sila zlatnog dinara, ali to isto nije bilo baš tako, razumete? Zašto mi više volimo da nas lažu nego da nam kažu istinu, da se ne potresa? Što je u Srbiji laž toliko neudoljiva, svaka istina je banalna i neprilačna? Čemu ste uradili? Ti radiš u novinama. Pa mi ne lažemo, Mariću. Danas ne lažemo. Pa zato vas i niko i ne čita. Kako ne, pa Mariću. Čekaj, dobro ne počneš u tom danasu da lažeš i obmanjuješ narod, da to postane... Mi ne lažemo, zašto bi lagali, ali mi smo zato najcitiji... I bi ti mogao da lažeš kao ove popularne novine koje Srbi prosto gutaju, koje su im postale duševna hrana? Mi ne lažemo i ne mogu da lažemo, ali smo zato za razliku od drugih novina... Probaj jedan put, teško je prvi put lagati. Posle se i navigneš, pa ti čak i prija. Ali smo zato što ne lažemo najcitiraniji dnevni list. Ko vas citira? To neke neprijateljske novine. To u Srbiji niko ne citira. Osim ove misli koju sam citirao, ja ne mogu da prepričam ništa. Opasno je ono što mitovi o kojima govorimo. Pored da podržim kolegu Panovića. Da li su nasleđeni ti mitovi? Da li je nova mitologija da ih sada pravimo? Ali oni opasno utiču na pozicioniranje ove zemlje. Imaju u Srbiji nešto lepo, Boško, a da nije izmišljeno. I kad si posljednji put ovdje? Nema ništa lepše od naših zabuda. Pa bit će Beograd na vodi, ja jedno čekam. I to je, to će, to neće, Beograd na vodi neće biti tako lep kad se napravi. Lepši ovako. U čekanju. Lazo, zašto su zabude lepše od istine u srpskom narodu? Zato što mi proizvodimo više istorije nego što možemo da konzumiramo. A toliko puta nam je glava pukla od te naše herojske istorije. Toliko puta su nas upozoravali da živimo u stvarnosti, da živimo u budućnosti. Onaj ko kontroliše prošlost, on kontroliše sadašnjost i budućnost. To stalno zapadno insistiranje da se manemo prošlosti ima za cilj upravo da nam kreiraju sadašnjost i budućnost. Pa daj, živimo u situaciji, ne znamo šta je najizvesnije. Da prošlost, da sadašnjost... Ali naravno da postoje delovi prošlosti koje treba da se manemo.
Ne, možda manemo, ali da demistifikujemo. Ili da demistifikujemo, tako je. Možda to, ali... E, to je taj deo te mitologije. Ali evo, kad smo... Dakle, u određivanju između Zapada i Istoka, negde sam skoro pročitao da je petina Srba smatra da su Rusi najveći donatori od 2000. godine. Donatori. Sinoć čujem da su Nemci u tom periodu donirali 1,5 milijardi evra. Rusija nije donirala jedan jedini dolar. Ali postoji mit. Ni Kina nam nije dala ni jedan dolar. Postoji mit da je to tako. Ali postoje činjenice, Boško. Ne, ovo je činjenica. Ne, a znaš koje su činjenice druge vrste? Ovo je knjigovodstvena činjenica. Znaš koja je ratna šteta 99. učinjena Srbiji? Ne govorim ja sad o tome. Ne govorim o tome. Pa nisu ni Nemci davali kao kompenzaciju ratne štete. Pa neka plate ono što su sručili. Nek plate malo. Šta Grci sad rade? Traže od Nemačke 270 milijardi evra zbog pobijenih 300 stanovnika jednog sela. Koliko je Srbija imala ubijenih u Drugom svjetskom ratu? Pa to znam, realna politika je nešto drugo, nažalost. Ali izvinite, mi smo imali za Grčku, ja sam sad bio skoro dole, jer mi zaboravljamo kada je ulazila sam taj proces ulaska Grčke u Evropsku uniju. Oni su imali takozvano, kako to kažu, kum, patron ulaska. Žiskarde Sten je toliko uradio da Grčka uđe. Verovatno su i Hrvati imali podršku Nemačke. Znači, jednostavno, da li Srbija ima takvu zemlju u Evropskoj uniji koja bi sa tim entuzijazmom... Ko nas gura u Evropsku uniju? Znamo. Nemamo. Pa nema guranja. Nema guranja, guramo se sami. Više guramo da ne uđemo. Mi smo preti u Evropskoj uniji da... Guramo se vrlo ozbiljno. ...ćemo mi ući u Evropsku uniju kad te kad je više ne bude. I rekli smo, bolje nas ne primajte. Srušili smo Austro-Ugarsku, srušili smo Tursku, srušili smo Jugoslaviju. Ako bi ušli među vas, Evropljane, tu kamen na kamenu ne bi ostao. Što možda nije daleko od istine. Ja se samo bojim da nas nekom greškom ne prime Evropsku uniju pre nego što je srušio. Da se ona sama ne sruši pre nas. Da mi ne damo taj završni... I onda opet imamo istorijsku krivicu. Dobro, zašto ne? A gde je danas Srbija? Da li mi to znamo? Ja sam slušao, na primjer, ambasadora Davenporta kada je rekao da sve zemlje koje slušaju Evropsku uniju slušaju dobrovoljno, razumijem. Znači, ne treba da u Srbiji postoji strah... Mi se spremamo u Evropsku uniju tako temeljito kao da idemo u ropstvo. Pa da, znači, ne treba da imamo strah da će nas neko na silu uvesti u Evropsku uniju. Znači, ja mislim da je to strah... Nas samo stražarno mogu privesti u Evropsku uniju. Znači, ako ne želimo... Ovo, hladne glave nikako. Verovatno. Vidjet će, ima još vremena. Kažu, pre 2020. ništa. Šta može sve da se desi na međunarodnom planu do 2020. godine. Gde u Srbiji izlazi sunce? Na istoku i na zapadu? Pa zavisi s koje strane gledaš. E pa mi ćemo tu dilemu morati da raskrstimo. I ova vlast, mislim da se ne pokazuje dovoljno hrabrosti, a trenutak nekog opredeljenja se približava. Nas pritiskaju sada da uskladimo spoljnu politiku sa spoljnom politikom Evropske unije. I ne prođe ni jedna situacija da nam ne zamere. Dakle, zamerili su nam i odlazak na paradu u Moskvu. I tih takvih primedbi će biti. E sada, da li ćemo da ih mi smanjujemo ili će jaz spoljnopolitički da se produbljuje, to samo zavisi od toga gde mi zaista hoćemo. Da li mi retorički idemo ka Evropskoj uniji, ali preko Istanbula ne bili došli do Moskve, ili zaista hoćemo da budemo punopravni član Evropske unije, koliko gotovo frazeološki zvučalo, deleći sve vrednosti tog sveta. Ne samo da ćeš ti dobiti neki kredit ili... Ali, Boško, mi se već decenije ponašamo kao da se ceo svet otima... Vrednosti su demokratije, ljudskih prava, sve to. U kompletnom smislu. Pa u kompletnom smislu, tako je. Pa vrednosti su ovo što ovi nacisti marširaju po baltičkim državama. Hoćeš mi reći da u Evropskoj uniji nema korupcije? Ne, nisam rekao. Nisam rekao. Znači, ta vrsta fetišizma, kad su u pitanju vrednosti Evropske unije, također je jedna vrsta podvala. Ma pusti ti da su fetiši, ja bih volao da živim u tih fetišima. Ali Boško, ti si iskusan čovjek. Mi se ponašamo decenijama. Kao da se ceo svet otima oko nas. A nas zapravo niko neće. Ni istok, ni zapad. Kome siromasi i prosjaci trebaju?
mi molimo... Ma oće, nije tačno. Čast na istom, čast na zapadu. Pružimo ruku tamo, pružimo vamo. Pogledamo da su ubacili nešto. Evo, pokazali su sa Rumunijom i Bugarskom su pokazali da hoće. Jer smo rekli i konstatovali što je tačno, da Rumunija i Bugarska su u lošijem stanju nego što je Srbija, pa su u Briselu pokazali da hoće. Dakle, ja zaista verujem da hoće i Srbiju da vide u Evropskoj uniji. Da se graničimo s Rusijom, kao Bugarska i Rumunija, kao Crnog Bora, možda bi nas uzeli. Koliko god ta Evropa propadala, tamo sve bolje žive. Pa nije problem ulaska u Evropsku uniju. Nije problem. Većinsko raspoloženje naroda u Srbiji, sudeći prema anketama, jeste za ulazak u Evropsku uniju. Da li u poslednje vreme sve češće čujemo, ne istini za volju ne od zvaničnika, ali od ljudi iz raznih instituta, da Srbija treba da odabere prirodnu zajednicu, a to je Evroazijska federacija, pravoslavna i slovenska, i da ide tamo i da je tamo pravo mesto Srbije, a ne u Evropskoj uniji. Dakle, ono što je bila svojevremeno pretnje ili upozorenja oko NATO-a, sada se produžava i obuhvata Evropsku uniju. To nije izjavio niti jedan ruski zvaničnik. Pa to su probni baloni, pa tako radi jedna ozbiljna zemlja, tako radi. To su procene nekih direktora, nekih poluprivatnih instituta u Moskvi. Ja znam koji su to instituti, koji su to lansirali. A isto također imaš tako i izjave... Ako je to tako nevažno, zašto kod nas se onda to prenosi? Prošao si razna vremena, prošao si svet. Bio si izveštač iz unesrećenih područja, zemalja. Jesi verovao da će ta nesreća koju si gledao na Bliskom istoku, u Aziji, u mnogim drugim zemljama, da će ta nesreća da dođe kod nas? Ne, priznajem da ono kako je sve krenulo kod nas i ti ratovi, priznajem da nisam očekivao, apsolutno nisam očekivao, putujući po toj Jugoslaviji, tako je moglo da se nasluti da fermentira neki nacionalizam, pa da možete, ako dođete u Dalmaciji, da se napravi incident, ako tražite hleb, a onaj kaže, valjda, kruh, a ti kažeš ne, nego hleb, da to može da dovede do pesničenja, ali da to se podigne na onako katastrofalne nivoe ratovanja, to zaista nisam očekivao. A onda, posle toga, se druge vrste zaključaka izvlače. Kako si uopšte do toga dospeo, šta sve treba raditi da se ništa slično ne bi dogodilo, koliko god to zvučalo kao fraza, a mislim da smo mi još u fazi da treba da razmišljamo o tome. Suviše olako se u čitavom regionu koristi alatka nacionalizma kao najjednostavnija i najefikasnija za kamuflaže da nešto nisi uradio, da nešto što si obećao na izborima nisi ispunio, da su male plate, da je loše obrazovanje, da je loše zdravstvo. E onda se pribegne nacionalizmu i dan danas. A mislim da je to zaista najopasnije nešto što može da se desi. Ali ne da se zavudeti narod proglasiti opštu nacionalnu opasnost. Napada nas istok, napada nas zapad, prave se afere, tajni puč sa zapada koji hoće da sruši vlast. Rusi šuruju sa retrogradnim snagama. Mi svaki dan to čitamo. Ako te napadaju svi, onda treba se okreneš sebi i da kažeš kako je to moguće da mene svi napadaju. Taj proces je isto ono što se zove katarze. Nismo prošli mi, nisu ni mnogi drugi okolo prošli. Mi smo skloni tome nekoj aritmetici. Ajde da prebrojimo koliko su nama pobili, a prepustimo njima da obroje koliko smo mi tamo negde pobili, umesto daj da vidim ja šta je ovde, da se ovdašnje društvo raščisti. Da se izbace ti povodi zla. Ti zli duhovi koji dalje vitlaju ovim prostorima. Kako da se izbace kad su svaki dan na naslovnoj strani? Čitaš ti novine? Čitam. A jel vidiš ti svaki dan neki novi neprijatelj hoće da uništi Srbiju? Ja nisam siguran ni da sam živ. Kad pročitaš naslovne strane i kažeš dobro da sam živ,
Apsolutno. Dobro, Laza, on je naoružan. I kad prošli ove naslovne strane, jel se bojiš ti, Laza? Čega? Pa kad prošli ovo, ko nam sve radi u glavi, koliko ti neprijatelja se smuca po Srbiji. Ti veruješ novinama? Pa verujem, iako sam ceo život posvetio novinama. Pre 15 minuta si rekao da sve novine lažu. Si rekao, jesi. I? Jesam. Pa što onda... Ali se opet boji. Makar da je zrnce istine od onoga što piše svaki dan u novinama, to bi bilo zastrašujuće. Nije, Mariću. Pretereš, Mariću, kao i uvek. Ide ti to dobro, ide. Prija to i narod. Da, ide, ne samo mene. Da, da. Čitaš to mu ide, Panović? Čitam sve. Ali čitam i... Ja uživam čitajući tabloide. Da nema tog džubreta, ja ne znam šta bi čitio. Ta opsesija geopolitikom srpska je, nije samo srpska, razumete. Znači, postoji nešto što su procesi koji nisu uvek izrežirani. Ja se sjećam da je skoro ne bilo negdje u Guardianu neki tekst gdje govorili su o prognozama Davosa, ali ne ovog što je sad bio, nego prošle godine. Davos je, kaže, sve pogodio taj, samo nije pogodio tri stvari. Nije pogodio cenu nafte, rat u Ukrajini, islamsku državu, a sve su drugo pogodili, razumije. Znači, jednostavno, istorija ima neku logiku koja nije baš sva u konspiracijama i velikim zaverama. A s druge strane, naš problem je što mi kroz te, ne samo Srbije i Srba, nego cijelih regiona, je što mi probamo da jednostavno kroz nove krize, globalne, pokušavamo da redefinišemo naše prošlosti, razumijete. Znači, i onda ovaj prostor je neka vrsta, da kažemo... Pa mi računamo, kad smo mi već propali, čekamo još da propadne ceo svet. Da, ali on je zaista... Da dokažemo da smo bili u pravu. Jedna vrsta zamrznutog konflikta. Mi imamo ozbiljne probleme koje nemaju samo veze sa krizom Ukrajine. Mislim, Makedonija, Bosna i Hercegovina, Kosovo. To su sve neuralgične tačke koje bi postojale i bez krize Ukrajine sigurno. Ne bi ih bilo ovako rešiti. Znači, tako da tu naći neku formulu pacifikacije sukoba je jako bitno, ali najbitnije je naći neki mehanizam koji će preduprediti da se u novim globalnim gibanjima ciklično povrati ono što je bilo 90. ili 40. To je suštinski odgovor elita na ovim prostorima. Ja sam jako pesimističan po tom pitanju i to me jako čini nesrećnim. Bernard Šoš što je rekao, kaže, predviđenja su potpuno u redu samo pod uslovom da se ne odnose na budućnost. Da. Shodno tome, ajde malo i nas da olakšam, pa nismo mi jedini koji ne pogađamo, često nismo u stanju da detektujemo budućnost. Pa evo, negde u ovo vreme prošle godine je Barack Obama prvi put komentarisao islamsku državu koja preti tamo potpuno geostrateški da poremeti odnose na Bliskom istoku. Američki predsednik uz hiljade satelita, agenata, obaveštajnih službi, je rekao za islamsku državu, pa kaže, oni su kao neki koleđ, košarkaški tim koji bi sada hteo da se takmiči u NBA ligi. Kakva katastrofalna pogrešna procena. Dok nisu počeli da seku glave Amerikanaca, Engleza. I zauzeli teritoriju Velike Britanije umeđu vremenu. Prema tome, nismo samo mi koji ne umemo neke stvari da procenimo i da ih vrednujemo na neki pravi način. Što ne znači da se ne treba truditi, jer zadržavati status quo u vremenima gde se jako mnogo, gde je izuzetna dinamika događanja u svetu sada, može da se pokaže kao pogubno. Pregazit će nas vreme. A da li su svetski lideri jurodivi ili paranoični? Ti imaš jedan primjer Gadafija. Ne baš u smislu paranoje, ali je osvežavajući kao primjer koga sam se setio, način je razmišljanja tih ljudi koji su sigurni u sebe, koji su dugo na vlasti, koji onda sebi svašta dopuštaju. Gadafi je išao u posetu u Kubi i sedi sa drugom Fidelom i onda preko prevodioca naravno kaže... Druže, Fidel, kaže, vidiš, mi Arapi smo mnogo glupi. A kaže Fidel, zašto? Pa da smo mi pametniji, mi bi zadržali onu Španiju koju smo svojevremeno ovladali. I danas bi ti i ja govorili arapski i ne bi nam trebao prevodilac na španski. Tako da ima ti, kažem, ti veliki ljudi
sebi i svašta dopuštaju. Recimo, Gadafi je uvek to, možete pitate, poslednji ko je bio ovaj, kod njega, mislim, Tadić. Gadafi se zalagao za jedinstvo muslimana i pravoslavaca. I on je bio jedini koji u vremenima Miloševića branio Srbe. On je imao tu, recimo, takvu jednu neku svoju ideju da je to, da s druge strane su ovi katolici i protestanti i da treba taj savez da se napravi između pravoslavaca i muslimana. I on je bio jedini, recimo, rodonačelnik tako nekih i urodivih ideja, ali svašta se oni Boško, sebi više on, više on tu gledao u Srbiji naslednika, naslednicu Jugoslavije, pa da, jeste, jeste, i u Miloševiću gledao novog Tita. Da. Da, i zbog toga je bila njegova sklonost ka Srbiji i on je zaista pomagao i kad su mu ovi sa Kosova otišli dole, on ih je praktično izbacio iz šatora i tako dalje. I on je bio zaista pravi prijatelj i Srbije i Jugoslavije. Tako ali ti si bio kod Čaušeskova neposredno pre pada. Da li on znao šta mu se sprema i ta televizijska revolucija u Bukureštu će obeležiti čitavu sledeću epohu? Ja sam imao i zadnji intervju koji je Čaušesku dao nekom stranom novinaru, dao ga je meni. Znači, to je bilo u augustu 1989. godine. On me primio u njegove letnjoj rezidenciji u Snagovu, severo-istočno od Bukurešta. I imali smo intervju koji je trajao svega skoro 3 sata. Znači, nije celo vreme, nije pogledao ni u papirić, sve govorio iz glave. Taj intervju je bio posle onog čuvenog susreta Bush-Gorbačov na Malti, kad su njih dvojica, Bush i Gorbačov, zapravo dogovorili raspuštanje istočnog lagera. I ja sam ga pitao, imate li, već su tad bili disonantni tonovi između Moskve i Bukurešta, pitao sam Čaušesku, imate li vi utisak da vas je Gorbačov pustio niz vodu? On kaže, ja znam da je to urađeno na sastanku na Malti između Busha i Gorbačova. Ekren, mogu ja to da napišem? Kaže, nemojte, zašto? Kaže, zato što je to prlja veš iz socijalističke porodice država, a prlja veš se nikad ne iznosi u javnost. Tako da ja to nisam godinama uopšte napisao. On je otprilike osjećao, a cela ta revolucija koja je izbila je bila fingirana. Onaj katolički sveštenik što je navodno bio maltretiran, ubijen mađarski u Temišvaru, uopšte nije bio ubijen. Leševi koji su prikazani na televiziji u Temišvaru su dovedeni iz bolnica. I to postoji nekoliko svedočanstva o tome. Dakle, obaveštene zapadne službe plus vojska rumunska koja je pustila Čaušesku takođe da ostane na cedilu, su zapravo protagonisti njegovog uklanjanja. Ja ne ulazim u to sad da li on bio dobar prema Rumunima ili nije, to je njihova stvar, neko oni to vide sa svojom istorijom. Ali pad Čaušesku je bio najmanje ili vrlo malo deo spontane reakcije naroda, a više plod obaveštenih operacija. Recimo, ja sam tad, kad sam išao drugi put, u tom neposrednom periodu, šetao po Bukureštu najveći sa pomoćnikom jugoslovenskog vojnog atašea, potpukovnikom Tomićem, i mi šetamo Bukureštu najveći, i on kaže, vidiš, kaže, sad su pre par dana, prvi put od rezolucije Informbiroa, od 1948. godine, rumunska armija je isprobavala ultra kratke radio veze. Kaže, ovde će nešto da brzo pukne, vidit ćeš. I potpukovnik Tomić je imao nevjerojatnu dobru procenu. To je bio novembar 89. Ovo je puklo u decembru. Ja sam u novembru imao intervju sa njegovim bratom, Ilije Čaušeskom. Da li je istina da si ti sa bratom Nikolaja Čaušeskova dogovarao prelazak Belodedića u Crvenu zvezdu i stvaranje šampionskog tima Crvene zvezde koji će biti prvak Evrope u bari? Pa ne baš tako. Znači, ja kao veliki zvezdaš, kad sam išao kod brata Ilije Čaušesku, kod brata Čaušesku, a on je Ilije Čaušesku bio šef STAU-e i inače doktor vojni nauka i šef političke uprave rumunske armije, što znači praktično druga ličnost vojske. Znao sam da je, znači, tad je već Belodedić sa majkom došao u Srbiju, odnosno u Jugoslaviju, ali nije imao papire da igra, nisu mu davali ispisnicu. I onda sam na proputovanju kroz Beograd, jer sam tad još živio u Zagrebu, nazvao Zvezdu, nazvao Cetkovića, pitao sam gospodina Cetkovića da li ja treba nešto da kažem Ilije Čaušesku, da pusti Belodediću te papire da mu da. On je odgovorio, nema potrebe, mi to radimo po našoj liniji. Međutim, za vreme intervjua ja sam ipak Iliju Čaušesku pitao što ne date ovom dečku papire da igra za Zvezdu, kada je već došao kod nas. On se napravio da ništa nije čuo, ali mi je na kraju intervjua poklonio servis za kafu
sa grbom fudbalskog kluba Steaua. Tako da je to bio jedan dobar gest. Da li je Čaušesku pao zato što je vratio sve dugove, mučio je svoj narod, izvozio struju, izvozio meso, ljudi su bukvalno gladovali da bi vratili dugove međunarodnim kreditorima, a kad su vraćeni dugovi, Čaušesku je streljan. Da li Zapad toleriše da se živi u dužničkom ropstvu i da je antizapadno raspoloženje ako vratiš dugove? Ja ne bih sad ulazio u te financijske finese, ali činjenica da je Čaušesku vratio 19 milijardi dolara rumunskog duga do centa. Znači, kompletan dug je vraćan, napravio onaj kanal Dunav-Crnomore-Dunav, što je ogroman građevinski poduhvat, i napravio dve linije metroa u to vreme, napravio onu najveću zgradu u Evropi, Casa Republici, mislim da ima negde oko 6000 soba u Bukureštu. Dakle, imao je jednu samostalnu poziciju u odnosu ne samo na Zapad, nego u odnosu na Moskvu. Šta je rezultiralo, kako i zbog čega je pao, to je bilo jedan lančani proces, pad Berlinskog zida, praktično jedna disolucija Varšavskog pakta, Sovjetski savez je bio u teškoćama i tako dalje, ali da se zamerio mnogima, jeste. Da je narod tad živio teško u Rumuniji, jeste, to je činjenica. Ja sam, recimo, u toj letnjoj rezidenciji u Snagovu kod njega imao ručak s njim, pa mogu ti reći da je ručak bio vrlo tanak. Odseo sam u hotelu da je doručak bio isto vrlo, vrlo skroman. Uopšte nije bio šnicka u Bukureštu. Za ručak se, ako si čovek iz inostranstva, ako imaš para, mogli su eventualno te posluže sa pohovanim Parizom. Ja ne kažem da, znači, živjelo se vrlo skromno. Vrlo skromno, ali nije bilo nezaposlenih. Živjelo se skromno, ali su svi imali posao. Vratili su sve dugove, imali su te grandiozne građanske pothvate. Sad je Rumunija u Europskoj uniji i ljudi se sa nostalgijom sećaju Čaušesku, koga su streljali. Pa neki se sećaju, neki se ne sećaju, neki su otišli na Zapad. Sad je nesumnjivo Rumunija užasno puno dužna. Onog časa kad su Rumuni dali ovo Deveselo, ovu lokaciju za američki antiraketni štit, tri dana posle toga MMF je uplatio Rumuniji 20 milijardi dolara kredita. Znači, baza za pare. Ništa nije džaba. Tako da su Rumuni svoju stratešku poziciju dobro naplatili. Ušli su sad, naravno, u novu skalu dugovanja, ali kako će izići iz toga, to je sad pitanje. Danas je nezavisan list i ljudi smatraju da je to poslednji ostatak ozbiljnog novinarstva u Srbiji. Srećeš se sa... Čekaj, a mi politika? Mi nismo ozbiljni, jel? Pa ne, ovo je od novih. Od novih politika. Politika nisu novi. Dan počinje s politikom. Tako je. Mi smo institucija. Sve od 20. vek. Mi smo institucija. Ali treba napraviti nove institucije. Ranije su strani ambasadori dolazili u Danas, a danas strani ambasadori posećuju zvanično najogavnije tabloide u Srbiji. Šta se to promenilo u odnosu diplomatskog kora prema ozbiljnom novinarstvu u Srbiji? Dobro, to je sada nije baš da, mislim, oni sad odlaze u tabloide ili vjerojatno su se... Znaju da je tamo vlast, da je tamo sila. Oni su prihvatili tu tabloidnu svest, neki od njih, i tako se i ponašaju. Jednostavno, ali kad dođe ambasador kod nas, to su vrlo posete sa jednom vrstom novinarskog... Kad američki ambasador poseti neki tabloid, kao da je drug Tito iz groba došao. Tako otprilike izgleda. Na naslovnoj strani, unutra intervju, 20 strana, iako novine imaju 18. To je poltronstvo. Pa da, treba... A nije problem u stranim ambasadorima. U novinarstvu, kao i svuda, treba imati meru stvari. Strani ambasadori idu tamo na relevantna mesta. Problem je u tome što su političari ovde, ne samo ovi sadašnji, nego to ima već predistoriju, dodelili tabloidima tu političku ulogu. Umesto da se bave tamo nekim silikonima, da premeravaju dužinu nogu nekih manekenki, tabloidi se bave politikom. Tabloidi su, setimo se, jednu vladu srušili preko tabloida. A su oni to svoje glave ili su oni nečije batine? Čije su one batine?
Ranije su bile batine zakrvljenih političkih snaga u Srbiji, a sad su tabloidi omiljene batine diplomatskog kora. Dakle, i dalje su to kanali naše politike, naših, ne znam, da, službi ali, ili koga već. Kolega Jakšić, dakle, ima jedna stvar koja je baš, dakle, kažemo, žanrovske prirode. Znači, mi imamo jednu vrstu, ako kažemo tabloid u izvornom smislu, postoje, da kažemo, dve vrste tabloida. Postoje taj engleski tabloid koji je baš to što kolega Jakšić govori, a postoji, na primjer, taj američki tabloid koji je više okren NLO stvarima, Men in Black i tako. A mi imamo jednu vrstu unikatnog tabloida koji je takozvani dark tabloid. To nije baš klasičan tabloid u klasičnom smislu značenja. I problem, tu jeste zaista problem što on nekada... On je tabloidno prelomljen, ali po sadržaju... Da, on je tabloidno prelomljen i često ta estrada i to više je pakovanje za nešto drugo što se šalje, što uopšte nije naivno i politički davanje legitimiteta od političkih elita tome, to je problematično, razumete. Kada bi te tabloide na zapadu, na primjer, kada bi preko njih, ne znam, kameru, Nolan, slali poruke bitne, oni bi isto tamo bili bitni u nekom trenutku, možda od Guardiana ili Monda. Znači, to je vrlo, vrlo specifična situacija u Srbiji. Ali, Paroš, ti si mlađi čovjek. Ja ne znam mi da je, stari recimo, novinari. Britanski neki nekad je u Srbiji dao intervju i u Jugoslaviji, onoj, tačno se znalo šta je javna služba, to znači mediji, novine, televizija, a šta je tajna služba. Prvi put se desilo da ono što se ranije pisalo za te tajne dosije, što nije moglo se sazna 50 godina, da se to odma tog dana ili sutradan štampa na naslovnim stranama. Kako se to desilo? To nigde na svetu ne. Ima toga i u drugim zemljama. Sjeti se afere Guillaume kod Branta. Znači, to se uvek... Trgovina dosijeima postoji, nije to samo slučaj Srbije, toga imaš na zapadu koliko hoćeš. Uzmi slučaj Teda Kennedy-a i njegovu ljubavnu aferu u kojemu je ljubavnica se utopila u autu gde su bučnili onaj jarak. O tome se čutalo godinama, ali kad se Ted nominovao za kandidaturu za predsjednika Amerike, odmah smo to izvadili mediji i lansirali. Znači, nije to samo slučaj kod nas. Apsolutno. Drugo, pitanje čistoće, morala. Sad se svi pravimo apostoli morala i čistoće. Javna scena u Srbiji je prilično upraljena, politička scena. Znači, ako igraš džonovima, budi spreman da dobiješ džon. To je to. Je tebe može nešto da iznenadi? U Srbiji više ništa. Tebe, Boško, sa ovim iskustvom? Teško. Teško da nešto može prvi put da se pojavi, ne. Dakle, inventivnost je ovde ogromna, ali je inventivnost upravo samo u funkciji, naravno podrazumijem da govorimo o sferi politike, inventivnost samo u funkciji ostanka na vlasti ili osvajanja vlasti. Sve ostalo je potpuno nebitno. Mi smo taj film više puta gledali, mislim, svako od nas. Naprimjer, taj proces dekadencije političara, ja ga znam, da uzmemo nekog od njih, naprimjer, da ih ne imenujemo, od opozicione faze, od faze preuzimanja vlasti do faze kada se lagano prelazi u neku vrstu dekadencije dvorske politike, od fascinacije. Ja sam od ljudi od kojih zaista nisam očekivao to, koji su bili, da kažemo, sa ovog demokratskog spektra političke scene, kad sam kod njih osjetio fantastičnu fascinaciju tim tabloidima, nekim medijima, mogućnošću da iz kafića telefona nekog pozovu... Da naručuješ naslovne strane iz kafića. Pred nekim devojkama iz tvojih parova, razumeš? Tako da je to vrlo, vrlo jedan proces. A s druge strane, često tu novu, da kažemo, političku elitu je istovremeno pratio jedan vrsta odsustva nekog temeljnijeg možda obrazovanja i to se je uvijek navodio kao primjer. Nekog godina kad je bio neki jubilej Milovan Đilasa nove klase u Domu omladine, gdje je bilo dosta studenta, profesora, ali niko od mladih političara, da kaže tih mladih lavova, naprednjaka, demokrata, socijalista, koji imaju tih mladih političara, niko nije došao na priču u jednoj knjizi koja je bila, da kažemo, bestseller hlavnog rata. Da nikomu to ne interesuje od tih malih političara, kao što ih naravno ne interesuje. To je malo poražavajuće za istoriju. To se zove država, istorija počinje od mene. Mi, kao ljudi koji imaju sećanje na
stara, dobra vremena, koja možda i nisu tako bila dobra kako izgledaju iz današnje perspektive, kao da smo robovi tog suvišnog znanja i često se osjećamo bespotrebni u ovim novim vremenima. Jesi osjećaš ti bespotrebno? I sve ono što si radio da deluje besmisleno? Ne. Osjećam se upravo potrebnije nego ranije. Ako je novinarski posao da bude neki korektor, da bude neko ko će upozoravati, davati znake opasnosti, podizati na određene pojave. Dakle, naš posao je pre svega da se bavimo lošim. Lako je hvaliti, mislim. Oni se međusobno dovoljno hvale, ja tebi Vojvodo, ti meni Serdaru, da mi tu uopšte nismo potrebni. Ta količina panegirika je fantastična. Meni je zaprepašćujuća. Dakle, naš posao i smatram da, zato i kažem, da je potrebniji zbog svih stvari koje se događaju. Ponekada, priznajem, imam krizu stvaralaštva, i tako da to nazovem, i onda se pitam, dobro, ja se trudim neki fenomen, pa ga analiziram, pa onda, pa i kritikujem, pa se ne ustežem. Pa piše između redova. Nemam sve te krave, uopšte me ne interesuje o kome se radi. A onda se pitam, da li to uopšte ima ikakvog efekta? Da li to ti kojima je namenjeno uopšte pročitaju? Ako pročitaju, da li razmisle? Da li stave prst na čelo? A onda dođem do jednog, pa pomalo poražavajućeg zaključka da ovde ima mnogo prstiju, a malo čela. Čemu se to radi? Pa ima i drugi. Ajde da malo unesemo vedrine, ne budemo baš tako... Ima i kontra primjera. Ovo je humoristička emisija, malo nešto duhovito. Ne možemo ovako te crne miski, dovoljno su moje. Evo ja sam, primjer, radio par puta eksperimente u kontrapravcu, razumete. Mi smo, primjer, kad je neki kulturni događaj, mi smo, primjer, evo dajem primjer, kad je bila premijera Glembajevih u Ateljevu, kad je Anica Dobra je bila tu glavna diva, mi smo obmotali novi, napravili smo dodatak o Glembajevima, s Anicom Dobrom, kao na naslovnoj strani. I nama je taj dan se... Za trećinu skočila više prodaje, razumete? Znači, jednostavno, ima i ljudi, ne može biti najtiražnije, naravno, to ne, ali ima i ljudi koji gledaju i koji vole čitaju i politiku i... Svi su bili šokirani da u današnjoj Srbiji mogu da se naprave redovi ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta kad su prodavale nešto jeftinije karte. Ali jedan deo, dobar deo, što vi kažete, elite, da kažemo, dobar deo srednjeg sloja, ljudi koji su i obrazovani, imaju neke kulturne navike i fino ponašanje, ali dobar deo ljudi je pasiviziran, znate, i on jednostavno stoji, nije on nestao, on stoji tu i to isto, to buđenje opozicije. Sada kažu da je opozicija u knockdownu, što naravno jeste, vrlo je teško da se pomeri sa mrtve tačke, ali ja se sećam, kad pričam o bombardovanju, iz te faze opozicija je delovala kao izgubljen slučaj, razumete? Ja se sećam, bio sam prisutan na tim događajima, prvi miting, ja sam bio tu, opozicije, posle bombardovanja je bio u Čačku, razumete? I to je bilo malo i bojažljivo, onako kako ćemo, da li će biti nekih problema. Došlo je jedno 15-20 hiljada ljudi u Čačak, i ostao se atmosfera slobode i... Ali je bilo ljudi koji su imali taj ipak kredibilitet u to vreme i imali su... Bilo je ljudi tada koji su bili spremni da ulože svoje pare iz privatnih firmi u neke projekte političke opozicijne iz ideala. Sada, posle svih ovih razočarenja, naći neke privatnike po Srbiji koji će daju pare svoje teško zarađene za neke projekte političke od likova koji su već prodefilili ovom scenom, to je jedna vrsta isto iluzije. Onda, posle tog Čačka, bio je red na Beograd. Onda se desilo da je postojena organizacija koja se zvala G17+, razumete. Sad je isto smešno, je prošlo vreme. Ali tada to je bila hit. Onda se govorilo, pevalo smo Beogradu, veća grupa građana hoće Dinkić, Mlađana. To je bila euforija za Dinkićem i za tim ekspertima. E onda su oni imali taj kapacitet... Onda su nas oni usrećili. A onda nismo ni sanjali šta će oni uraditi sa svojim eksperimentom, da ćemo mi biti njihov eksperiment. Oni su prvo imali kapacitet da naprave veliki miting u Beogradu, takozvani preobraženski, da se te podele Vuk Drašković, Đinđić prevaziđu i da se stvori jedna kritična masa koja će ne da obori režim, nego da pokaže da ima ljudi u Srbiji koji se ne slažu s tom politikom. Je li to bilo pre 5. oktobra?
Da, da, ranije. Da, da, između 5. oktobra. Dobro, onda spomeni onih 73 miliona dolara, ako govorimo o kapacitetu. Da, bilo je, pazi, bilo je para. Ti mašali njegov. Očekujemo od Mlađana Dinkića da reformiše Srbiju, čim je došao na vlast, počeo da se druži s Lepom Brenom i da piše pesme za Kem. Samo kukaš. Govorimo o političarima u jednoj fazi, razumete. Svi su političari dobri dok ne dođu na vlast. Poslije se iskvali. Ali evo ti primjer za Čavuševsku. Ja sam došao radio s kolegom rumunskim pričama. On je baš, na 68. pošto je bio skeptičan prema intervenciji u Češku, Čehoslovačkoj. A nije ni išao, Rumunija nije ni učestvovao. Jedina nije učestvovao. Ja sam gledao te snimke. On je primjer na najvišem nivou. To je bila parada na Elisavskim poljima, parada u Londonu. On je bio hit na zapadu. Mislim, kao što je, na primjer... Nixon je zvanično posjetio Bukurešt. Svi naši političari treba da znaju jednu stvar. Da, Amerikanci te koriste dok si im potreban. Onog časa kad im više nisi nešto potreban, puste te niz vodu. Da li ta dugovečnost u politici jako osjetila? Znači, apsolutno, svi američki saveznici su nadrapali. Od Norijege preko, pa čak i Gaddafija, pa i u jednom periodu Iračko-Iranskog rata, sam Saddam Hussein je bio američki saveznik. Osama Bin Laden je bio klasične agencije. Američki proizvod. Znači, svi nadrapaju na kraju. Možda smo i Milošić tako prošli, što je možda Milošić radio tajno za Amerikanca, a ne za nas. Ali ima, Marić, jedna situacija za te političare. To je bitno, jer dugovečnost na vlasti, kada nema demokratskih nekih ograničenja, mandata, ona može od jednog političara koji je vrlo deluje kao hit, kao neki, da dovede do jednog sasvim drugog političara. Naprimjer, Mugabe, kada je postao premijer Zimbabve 80. godine, on je bio neki vesnik slobode Jug Afrike. Znate ko je njemu pevao na inauguraciji svirao? Bob Marley, razumete. Ja su njel da je Bob Marley živ da bi sad svirao Mugabe. I kad je uzao imovinu Belcima, onda je postao protiv. Da, tako da je, to su sve faze. Sad je proglašen za najvećeg, posljednjeg diktatora u Africi. Hoćemo kući? Moramo kući, ovo je kraj. Moramo skinuti mrak u Srbiji. Evo, ovo su led sjalice i one će ne samo osvetliti, nego i oladiti usijane srpske glave. Kad se olade glave, onda ide dobro piće, najbolja srpska vina. Naši sponzori su vam doneli, vi ćete to probati. Ova vina su tako ukusna kao da su strana.